dragi moji, dobroveče, dobrodošli na tradicionalne 25. po redu gejzerske noći. Ova manifestacija godinama se održava sa velikom posećenošću, a znam da će tako biti i večeras. Večeras, kao i ostale dve večeri, očekuje vas bogat kulturno-umetnički program. Moje ime je Milica Stanojević i večeras imam tu čast da vodim ovu manifestaciju koju je organizacija spremila samo za vas. Veliki aplauz za organizaciju. Organizator gejzerskih noći je turistička organizacija Medveđa pod pokroviteljstvom Ministarstva turizma i omladine, hotela Gejzer i opštine Medveđa, koji su se potrudili da uživate svim čudima. Pa, ajde da polako počnemo. Sada ćemo pogledati jednu veoma simpatičnu dečju predstavu Beogradskog pozorišta Bubamara. Uživajte, najmlađi! Dobroveče. Dobar dan. Jel vam treba kišobran? Ne, ne. Ne treba nam kišobran, doći će nam drugi dan. Pa kako ste? E pa lepo. Dozvolite mi da vam se predstavim. Ja se zovem Bajka. E, a sad hoću da čujem da mi svako od vas, a svi skupa zajedno u glas, kažu svoje ime. Tri, četiri, sad! Dobro! Lepo. E, a sad hoću da čujem da mi ovako mame, tate, bake, deke i ovi ostali što gledaju predstavu, kažu svoje ime. Sad! Pojelovac je jezik. Svi da mi kažu ovi stari ime. Tri, četiri, sad! Dobro, lepo, sad smo se svi upoznali. Jeste li upamtili kako se ja zovem? Bajka. Bajka. Bravo. A znate li vi zašto me zovu Bajka? Ne, ja pričam bajke. Tako nešto, zato što pričam bajke, zato što pevam bajke, zato što... Glumiš. Igram bajke. E, kad sam bio mali tako kao vi, volao sam od moje bake da slušam bajke. Kad sam narastao malo veći, krenuo sam u školu, naučio slova, pa sam počeo sam i da čitam bajke. A sad, lepi moji, kad se ovako ostareo, matoreo i osedeo, počeo sam i da igram bajke. Nego, znate šta? Da! Jel hoćete vi da ja vam odigram bajku? Da! Pa naravno, jer ovo vreme je pravo vreme za... Igranje! Za bajku, onda bajka može da... Da počne, jel' tako? Pa neka počne. Dobar dan. Ko si sad pa ti? Ko je pustio ovu tetu? Ko si sad pa ti, pitam te. Pa ja sam Bajka. Kakva Bajka? Ja se zovem Bajka. A, ja sam Melanija. Kako ste, Melanija? A šta radiš ti ovde, Bajka? Kako šta radim? Pa došao sam na ove gejzerske večeri, ove 25. po redu da igram deci predstavu. Pa ti vidiš ovu metlu ovde? Vidim. Ja moram da čistim ove deci ponesu. Pa da čistite sutra kad... Jel vidiš metlu? Kad pre nego što se... Otvori bazen. Čišćenje. Au. Ljudi, znate šta? Da! Idem ja da ova Melanija može da čisti ovu pozornicu, pa ću da dođem sutra ujutru. Bajka, Bajka! Jel može? Molim, molim! Našla sam ovde nešto mnogo lepo, je to tvoje? Sve je moje, sad ću to da uzmem. Bajka, što ti je ovo lepo? Ko je? Šta ti je to? Ovo što držim u rukama, šta ti je to? Pa to mi je lutka, daj mi. Pa vidim da je lutka, ali kakva? Pa devojčica. Pa vidim da je devojčica. E, a reci mi kako se zove? Ona, kako se? Ona, kako se zove? Pa ne znam. Kako ne znaš, pa zar ona nema ime? Pa za sad nema. Kako je to tužno, žalosno? Šta je tužno? Pa to što nema ime. Svi imaju imena. Čula sam kako su ti malo čas kazali kako se zovu, a samo ona nema ime. Pa sama kažeš ime imena koliko želiš, pa izaberi jedno. Evo, ja mogu da ti pomognem. Pa dobro, pomozi mi. Evo ako, neka se zove, neka se zove, neka se zove Anastasija.
Ne može ona stati. Ne može ona stati. A da se zove, da se zove Jelena? Ne može ni Jelena. Ne može ni Jelena. I znam, a Melanija kao ti? Ma ne može ni Melanija kao ja. A znaš zašto? Zato što je ona lutka. I ne može da ima takvo ime. Kako sad takvo ime? Pa ljudsko. Ona je lutka, ne može da ima ljudsko ime. Dobro, onda neko ostane bez imena. Ne može da se zove bez imena, to je ružno. Ama nisam ja mislio da se ona zove bez imena, nego da ostane bez... Imena! Tako je. Pa jeste, ali ona želi da ima svoje ime. Ja. Rekla mi je kad sam je našla, rekla mi je ovako, znaš šta Melanija, šta? Ja nemam ime i hoću ime. Ko ti rekao? Ona. Šta pričaš kad lutke ne mogu da govori? Šta, ne veruješ? Ne verujem. E sad ćeš da čuješ. Šta da ću? Sad će ona tebi sve to lepo da kaže. Ma kako da neće? Baš. Želim da imam svoje ime i želim svoje ime. Reći mi mene, koje ću svoje ime? Tačka! Ona pri... A gde da ti ja nađem ime? Nađi ga sama. E pa tražila sam ga, ja si naš. Tražila sam ga, tražila. I nisam ga našla. Sigurno sam ga nekde izgubila. Šta si izgubila? Pa ime svoje. Pa što pričaš gluposti, imena nisu stvari i predmeti da se gube. E pa ja sam moje ime izgubila. Ja! Šta je? Pa ja nemam ime. Nemaš ime? Pa nemam ime. Pa dobro, nemoj da kuškoj. A, pa to je ruž. E, vidite, pa kmečiš tu be. Evo, ovde niko ne plače, vidi, niko ovde ne plače. Ali oni svi imaju imena, a ja nema. Pa dobro. E, nema mi. E, čekaj. E, nema mi svoj. Ajde, nemoj da plačeš da ti dam. Ja ću, daću ti nešto. Nemoj da plačeš. Evo, vidi šta ću da ti dam. A šta će? Ma ja imam svašta u koferu. Ja vidi šta sam našao. Šta ti je to? Evo vidi šta ću da ti da. Ogledalce, evo poklanjam ti. Ogledalce? Aha. Ma neću. Nećeš. Ali mi daj da se vidi. Da se vidi. Daj mi da se vidi. Daj mi da se vidi. Daj mi da. Evo ti. Ja. Kako sam ja lepa devojčica. Eto vidiš. Ali ja nemam ime. Pa dobro, nemaš. Pa nemam ime. Ja nemam svoje. E, čekaj. Ajde, nemoj da plaćam. Nemoj. Jao, šta ću još da ti dam? Jao, vidi, šta ću još da ti dam? Vidi. Jao, što ti je lepa ta korpica. Jel ti se sviđa? Kako mi se sviđa. A reci ti meni, šta imaš ti u toj korpici? Unutra? Pa unutra, naravno, šta ima? Unutra? Pa ne znam, nisam gledao. Pa pogledaj pa mi reci. Ne da pogledam. Šta ima? Vidi šta ima. A šta ima? Ima torta. Torta. Kolači. Pečenje. Pite. Sarma. Svašta ima. A ime? Da li je moje ime u toj korpici? Pa ne znam. Pa daj da vidim. Ajde, gledaj. Ime. Pa nema. Pa nema ga. Pa nema mi ime. E, čak. Nema mi ime. Ajde, nemoj da plačeš, vidi šta ću. Jao, šta ću još da ti dam? Ja vidi šta ću da ti dam. Vidi. Šta sam našao? A šta je to? Jao, šta sam našao? Daću ti da nešto obučeš. Da obučem, a šta? Nešto fancy. Fancy? Aha. A šta je to? Fancy, to je nešto moderno. Ma znam ja šta znači fancy. A šta ćeš ti meni da obučeš? Da li je to suknja? Da li je to haljina? Šta je to? Reci mi šta je to, reci mi. Ne udaraj me po mikrofonu. Pa reci mi šta je to? Što si ti toliko radoznala? Znaš šta, ja sam dete, a sva djeca su radoznala. Eto ti. Daću ti da obučeš nešto lepo. Dobro. Onda ću ti dati ogledalce. Dobro. Da vidiš kako si lepa devojčica. Samo poželi baš sam radosna. A da budeš mirna. Mirna sam. I nemoj da mi se vrpoljiš. Ne vrpoljim se. Ajde, sad ću ja sam. Pa mirna sam, ne vrpoljim se. Pa nemoj, čekaj, stani. Mirna sam, ne vrpoljim se. Čekaj, moram da vežem mašnicu. Ja čutim. Čekaj. Ajde, čutim malo, ajde, čutim. Pa čuti. Dobro. Pa vidiš da čutim. Dobro, nemoj više da čutiš. Ne čuš da čutim. Evo, da. I daj mi da se vidi. Evo, vidi. Daj mi da se vidi. Daj mi. Evo, te. Jao, kako mi lepo stoji ova crvena kapica i ogrtač. Eto. Ali ja nemam ime. Kako nemaš? Pa nemam. Kako nemaš? Pa nemam. Šta nema? Pa zar ti ta crvena kapica i ogrtač ništa ne govori? Ništa mi ne govori. Ništa ti ne govori? Ljudi, kako da se zove? Crvenka! E, jesi čula? Čula sam. Zvaćeš se... Crvenka pa... Stvarno? I samo ćeš se ti tako zvati. Samo ja, super. Imam svoje ime. I zovem se Crvenka. I samo se ja tako zovem. Samo se ti tako zovem. Što si ti zlatan. Jeli, a kako se ti zoveš? Ja. Ti kako se zoveš? Ja se zovem... Bajka. Bajka, kako je to interesantno. Jeli, a znaš li ti puno bajki?
Svašta, pa naravno da znam čime zovu bajka. Kako je to zanimljivo. Dobro, ajde, stani malo, molim te. Ajde sad lepo ti svima nama ovde da kažeš šta ćeš sada ti da radiš. Ja! Ti. Čekaj da se se... Ajde brzo. Jao, pa ja sad moram da idem kod moje bakice, znaš? Jeste. Ona živi na kraju šume. Na kraju šume iza brda. Tačno. Baka danas sigurno slavi rođendan. Jeste, slavi rođendan. A malo je i bolesna. Malo je i bolesna. Otkud znaš ti sve to? Kako otkud znam? Pa to svi na svetu znaju. E pa ja ne znam. Ne znaš? Ne. Ej, ona ne zna bajku od crvenka. Pa ne znam, pa šta? Pa kao što vidim, korpica ti je puna raznih poslastica. Jeste, torta, kolači, pečenje, pitaj sarme. Samo znaš šta? Šta? Pa ovde ti za bakin rođen da nedostaje još nešto. A šta mi nedostaje? Pa ovde ti nedostaje jedna flaša. Čega? Čega? Ne, može, može, ali u bajci kaže nedostaje jedna flaša vina za baku. Pa otkud mi vino? Kako otkud ti vino? Pa iz mog kofera. A iz tvoj kofera? Pa jeste. A to ti je neki čarobni kofer. Jeste, ima svašta. Svašta je još unutra. Znaš šta smo rekli? Jedna flaša? Vina. Vina. Dobro, i šta još? I jedan lepi buket. Cveća! Pa otkud mi cveće? Iz mog kofera. I sve iz tvog kofera. Lepi. Pa rekla sam ja da ću to čarobnikom. I sveće što da mi daš, bajka? Sveću da ti dam. Ja, hvala ti puno. Baš ti hvala. Evo, sad slušaj mi sad pažljivo. Slušam. Pravo bakinoj kući. Pravo bakinoj kući. Nemoj da mi vrljaš kroz šumu. Neću. I nemoj slučajno da si stala da pričaš s nekim nepoznatima. Pa neću. Nego onako kako ti je mama kazala. Dobro. Lepo kad dođeš tamo. Dobro. Da pozdraviš. Babu. Hoću. Da joj poželiš srećan. Može da. I da nam što pre. Pozdraviš. Hoću. Eto tako. Idem ja sada kod moje bakice. Ajde, pozdravi babu. Doviđenja, bajka. Doviđenja, crvenka po. Ja sam crvenka pa i idem kod svoje bake. Ja sam crvenka pa i idem kod svoje bake. Ja sam crvenka pa. I eto kao što ste videli, bajka nam je jako lepo započela. Sunce se veselo smeši. Plavi oblaci plove nebom, a crvenka pa srećna i zadovoljna, ne sluteći nikakvo zlo, ide svojoj baki. I tako išla crvenka pa kroz šumu, išla. I izgubila se u njoj. Kad odjedan put pojavi se. Ali jedan mnogo smešan vuk. Zove se Vukoje. Da ga pozovem? Da. Evo sad. Vuče! Joj, on je glup, ne, on neće dobro. Aj, pomozite mi malo. Vukoje! Ma glup je kao top. Ja možem vam glasnije. Vukoje! Ne vredi, moram da idem da ga probudim. Evo, Vuče, Vuče. Šta će reći? Pokovenja! Vodio si? Nekultura! Pa ostao? Nekultura! Ko je nekulturan? Ti! E, čo? Ja sam Vuk Vukoje. Najsmešniji Vuk u celoj šumi i planini. Dobar dan. O, vidi, vidi, vidi. Je li bogati? Reci. Jesi ti pečurka? Tvoj nos je pečurka. Ja sam crvenka pa idem kod svoje bakice. Danas je rođendan. Ti si babi pošla. Ja a šta to nosiš u korpici? U korpici? Aha. U korpici nosim tortu. Tortu. I kolače, i pečenje, i pitu, i sarmu, i flašu vina, i buket cveća. I cveće. Pljak cveće. Nisam ja koza pa da jedem cveće. Ti ovo uče, što si ti smešan jedan. Jel, da. Pa to nije za tebe. Nego? To je za moju bakicu. A ti si babi pošla. Jeste, ide kod bake. Grdna, pa ti si zalutala. Stvarno sam zalutala. Jeste, zalutala si načisto. Pa dobro, Vuče, reci mi onda kojim putem da krenem. Sad ćeš čuti, kazat ću ti. Reci. Kreni ti ovako, čekaj da vidim, ovo je medveđa. Kreni ovim putem. Kojim? Ovim. Ovim prvim ili ovim drugim? Ovaj ti je brži. Dobro. A ovaj kraći. Dobro, Vuče. Ići ću ja ovim putem što kažeš da je kraći. Ajde. Doviđenja, Vuče. Ajde, u zdravlje. Ja sam crvenka pa idem kod svoje bake. Ja sam crvenka pa idem kod svoje bake. Poljubi babu. Evo Andrija. I eto.
ste videli. Vuk je prevario crve kapu. I au, a on je brzo preći pute. Odjurio do bakine kućice. E, a za to vreme, u bakinoj kućici, tamo na kraju šume iza brda, sedela je baka i čekala svoju crven kapicu. Sedela tako, sedela, sedjući štrikala, štrikajući, hrkala, zaspala baka, zaspala baka. Devojčica. Ko se boji Vuka još, tri za groš, tri za groš, Vuka se ne boji, ja tralala, jao. Pa šta je ovo? Baka! Šššt! A vidim da je baka! Ali ona ne spava. E, ste čuli malo čas onog bajku šta je rekao? Da. Šta je rekao? Da se baka uspava. Jeste, strikala pa šta, zapčala? Da, da hrkala. Hrkala se. Al znam ja šta ću, znam ja šta. Baba! Baba! Brani se, Vuče! Šta? Brani se, brani! Što? Ti jedan, a Vuče! I jau, jau, če, au, hu, hu, jau, če, če, bre, si, au, hu, hu, jau, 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 brani se, Vuče! Čekaj, Vuče! Brani se, Vuče! Šta se smeš, brani me! Ne možem te brani, ti si Vuk! Šta sam ja? Ti si Vuk! Nisam ja Vuk. Nego ko si? Ja sam... Majka! Majka sam, eto. Majka, jel? Jeste. E, onda više neću ja da budem baka. Opet sam Melanija. Pa kad ti nećeš da budeš Vuk, neću ja da budem baka. A kako ćemo onda da se igramo ove bajke? Ajde, recimo. Kako ćemo onda da se igramo ove bajke? Omašni stvoreni, ona i ja. Niko i neko idu daleko. Kad je ode, ja je neću. Ako ode, zmijenit ću sreću. Bit ću iskren, već sam lagao. Nisam veran, ali bih probao. Da se radim, ljubit, ljubio. Radio bi sve ponovo. Bit ću iskren, već sam lagao. Nisam veran, ali bih probao. Da se radim, ljubit, ljubio. Radio bi sve ponovo. Ču iskren, nisam lagao, nisam veran, ali bih probao. Da se rodim, ljubim, ljubio. Radio bi sve ponovo. Ču iskren, nisam lagao, nisam veran, ali bih probao. Da se rodim, ljubim, ljubio. Radio bi sve ponovo. Noć, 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 noć
željam sam tvojih lojalnih usana. Verujem ti sve, ali nagla si me sve ove godine. Još ovu noć na srcu mi rana, a ostala je ta za dušu želja velik usana. Thank you.
srcu ponad lanom, sve reči u čašu spremom, noće će ono da plače. Samo spomene lete, kao dim od cigarete, negde gore s muzikom se družim. Ako neka čaša oda, neka putor jedno oda, zašto nije izdržala duže? Kap kiše u okeanu, za kafanu na Balkanu, koga briga, ko noćas plače, sipe. Ali još jače. Malo vina, malo dima, puno tuge u očima, neke riječi tako malo znači. Sve jasne oko na dlanom, sve riječi u čašu stanom, i moće se kafana da plače. Se ljudiš, volim te, znaš da čutiš, čemu drugom prijatelji služe. Teško je biti stena, i ta suda na mora, i noć je sti, mora duže. Kap kiše u okeanu, za kapanu na Balkanu, koga briga, ko noćas plače, sipa. Pali još jače. Sipa. Pali još jače. Veče obećava i svi jedva čekamo da vidimo i čujemo Miju Borisavljević. Ali pre toga ja bih se zahvalila sponzorima koji su omogućili da svi večeras uživamo. Zahvaljujemo se kompaniji Dunav osiguranje, mesari braći Đokić Leskovac, Spin Leskovac, Meskobinat Leskovac, pekara Luka i Laki Medveđa, Elektrolux Medveđa, samostalna radnja Petković Medveđa, gvožđara Milojković Medveđa, Monit Leskovac, južna pruga Čifluk Razgojinski. Sigurna sam da svi znate sve hitove Mije Borisavljević, počevši od Ja bi se s tobom topila pa do Ženska roša. Da li jedva čekate da je čujete? Hajde onda polako da sačekamo našu Miju. Uskoro će nam se pridružiti na sceni. Nedavno je čak izbacila i novu pesmu koja odlično prolazi kod publike. Ne znam da li ćemo je čuti večeras, ali svakako ćemo čuti nju i svi to jedva čekamo. Jedan veliki aplauz za Miju pre nego što mi se pridruži. Vlasnica brojnih vanvremenskih hitova upravo kreće kabini, pa ćemo malo prođeskati sa njom, a onda ću ostaviti da svi uživate u njenim hitovima. Evo je, stiže, lepa zanosna crnka. I jedan gromoglasan aplauz za Miju. Mija, izvoli, dobroveče. Kako si za sam početak, prelepa si. Dobroveče ljudi, hvala puno što ste večeras ovde. Ja vam obećavam da ćemo se lepo provesti. Ja sam dobro, ako ste i vi, ja sam još bolje. Odlično, a da li si prvi put u Sijarinskoj banji i kako ti se ovde čini?
prvi put sam ovde i mislim da će ovo tek da bude spektakl što se tiče vaše banje, tako sam čula, a meni se sviđa i priroda i sve i danas sam imam jedan lep utisak odavde nisu. Znači uživat ćeš ovde? Da, pa sigurno. Nedavno si izbacila pesmu Normalna, da li si zadovoljna kako prolazi kod publike i da li ćemo je čuti večeras? Ja ću večeras prvi put izvesti uživo svoju pesmu Normalna, tako da se nadam iskreno da ćete dočekati sa dobrom reakcijom. Sigurna sam u to da hoćemo, hvala ti puno, uživaj i evo Mija će upravo krenuti da peva, ja ću sesti i uživati u njenim hitovima. Srećno. Evo za početak priče po gradu, onda ćemo vidimo sve po vaše želje. Znam, budim se u dva, onda gasim sad, zabar još malo sna, a kada prođe dan, kao manijak, spremam se za grad. Zato ti, staneš u tri, koji drugovi, svi su malorni, ipak jave ti, šta su videli, a ti sam proceni. Suda, kako tam je sam, ili bilo kuda, svi druge žene, kraje mogu mene, kažu da sam luda. Priči u pogradu, izlazi sa svima, nije takva bila, njemu tera inat. Priči u pogradu, priči u pogradu, a ja nisam živa. Thank you.
hvala ljudi, i Bojan Grujić je ovde sa nama i pevat ćemo zajedno za vas. Više dobro već i svima društvama na našem galopu, kad smo započeli da kaže ovako. Nema stvari da te vidim, i nema doli da te čujem, voliš me, voliš kao niko je. Pa te voli da te gledam, da te izviše ne volim, trebaš mi da mi jedno budem sve. Stegni u trenutku, moju vodu lutku, da me duša zavoli. Sajam tebe spavac noć, ćao zna, jer mi duša ne mi to. Strah me da ti ruke da, ako da ja te više ne pušam. Sjanja tebe spavac njom, čao strah, jer mi duša ne mi to. Staviš me na ramu, voliš ništa, moju veću stranu, voliš li me? Kad sam mrtav pijam, voliš li me? Do kraja sam ubijam, voliš li me? Kad okolo se kurom znade, svoj mene se uvek izgubiš, reci mi da me voliš. Dječače, da si sa mnog ljuba budio, kako me obadi, kad su odnotili za jedno. Ljubi super, ti ljubi super, ti ljubi sjajno, beskrajno. I tako mladi, sami odavno, ti ljubi ne zaboravno.
Bože sam Bolgara, moćom čevera pana, svoju granu da pronađem ja. Bilo mi je volom danas, ja bi se rokeja, a ne ipak znovi dobiža. Radićem se znam ja tada, još u meni ti nja nada, sve će biti ja u nekja dan. A u među vremenu, druga će bude biti na mom ramenu, sad ju niče dugove, e da mi je dozor, i da mi život ne prođe, dok ne dođe. Vidjela sam šansu, kad si mi prišao, pomisli po tebu, skurili se zvezde, kakav si šao. Znaš mi je da, mene vreda, da mene promaši, da se moje želja ne praši. Imao si šan, mi je bio nera, i mjesto nema kalena, iskunio svaku moju tajnu, kakvu. Suzama u gladu, i ti je sve, se na zemlju, u potrebu. Te ti je sve, se na zemlju, u potrebu. Zlatić je mlaka. Sam ja koji sam uvek žene najljepše, da dobro sa tebima. Sad ja da idem danas one najljepše, polosti mi sam spavao. I bez moći nisu bile dovoljne, da na tebe mislim. U toj sam ljudi sa njima uživo, samo lako tebe zamislim. Kako ti ljubi ovih dan, s kim se topiš na jasnu kuru, i ogleda je noća dama, ne da traži dugu devojku. Kako ti ljubi ovih dan, i da ga nema sve vino, ako ne mi ja ne vredi, opet ti se ne bi dopao. Nešto malo drugačije, da imam gde ste bili 2012. kada je ova pesma izašla. Neki se nisu ni rodili. Sam neodoljiva, i da mi ljubav razbudi, a pijana od ljubav.
Kada se je celo i dao, je noće!
osjetit ćeš šta je žena kad voli. Pazi koga biraš, samo ljubu žrete, najviše ćeš te mene samo kako mene. Bio sam s otim hladne pogledom i ja, ja si samo kao i da si ničija. Nisi više ona što me voljela, nisi više ona što me ljubila. Ja to obavljam, sve si meni i dalja i dalja. Zove ide i da smo tebe i na dobre ide. A zove dalja, sve si meni i dalja i dalja. Zove ide i da smo tebe i na dobre ide. Samo da te nema kad to kažem, a osim i ja šujem ili Bože kako lažem. A jesam te, jesam, jesam volio i nisam te, nisam još prevolio. I opet tebi da sve samo da si kraj mene. A jesam te, jesam, jesam volio i nisam te, nisam još prebolio. I opet tebi da sve samo da si kraj mene. Samo da si kraj mene. Kome ideš, ko te ima, koga sanjaš, ko mi te ljubi?
svake noći, svaku dana, s pitanjima istim ja se budim. I bez tebe, ko sela, ni pola, me nema. Sve ti daje, sve mi uzmi, to domanosti moje, vidne krvi. Thank you.
Sunce se u prašinu, jesen kroz tišinu, sa polom ljubavi, pokoj tu ne vasi ostavi. I sa polom ljubavi, pokoj tu ne vasi ostavi. Zavir moje srce, osjeti našo prezime, pogledaj usne moje, groži dalje svoje ime. Zavir moje srce, osjeti našo prezime, pogledaj usne moje, groži dalje svoje ime. Evo kako žena moja pesma, zajedno ćemo. Nije, nije, nije to što ti se učinilo. Nije, nije, nije to, to je sam, to je sam, za ne znaš što. I da se menjam, sada ne ide.
Stavile mi da me ne bude. Ne gulite mene, moje bivše žene, znale se mi dobro. Si gulite vreme. Pesma moja koja je izašla pre nekoliko dana, ja imam čast te večeras prvi put otpevom pred publikom i to baš pred ovom divnom publikom večeras. Hvala vam puno, nadam se da će vam se dopasti i kaže ovako. Probudim se normalna, a već oko pola dva. Ne čuraj na mene, ne čuraj na mene.
kusana. Opeđim se njene, na očima ne sve zvone, jer sam opravljeno znam koji će bez njena. Pa ko sam to zaljubio, sad mi osjećaj pobio, osjećaj mene jače, pa ona je samo za te, ona je. Pa prošao mi za nosi, hoće naj samo za tebe ne potaže. Zjevi se kući ne ide. Biće nam dobro, sve nema vreme, samo nemoj da se zaljubiš u mene.